Pirotskim pčelarima ovo proleće nimalo ne ide na ruku. Zbog uvođenja vanrednog stanja i epidemije koronavirusa radili su u nešto drugačijim uslovima. Da stvar bude gora, loše vremenske prilike, velika vlažnost i veliki broj kišnih dana smanjili su prinos meda. I stacionarni seleći, i pčelinjaci i pčelari, niko ove godine nije zadovoljan svakako, tako da meda, nadam se da će nešto biti sad u julu. Ovakva situacija kakva je sada uopšte ne obećava, tako da vidjet ćemo kakva će situacija biti. Grob pčelara su starije su kolege, 65 plus, zato smo i pomenuli malo pre priču o vanrednom stanju. Tako da oni su uglavnom stacionarni pčelari, što svakako utiče na količinu meda koju mogu oni da skupe. Tačnije, ne mogu da jure bagrem 1, 2, 3, pa onda da sele na livatske druge paše. Ali opet kažem, što se ovoga tiče, livatska paša će verovatno zakazati maksimalno, što je velika šteta i za pčelare i naravno za same pčele. U principu, nadamo se, pomenuli ste za preživljavanje samih pčela, nadamo se da će bar to one sakupiti za sebe, što za sad ništa ne može da se zna, ne može da se kaže. Pretpostavke su da će biti vrlo, vrlo teško. Rančić kaže da je dobra podrška pčelarima što je krovna organizacija pčelara Srbije otvorila fabriku pod nazivom Naš med koja će olakšati našim pčelarima plasman proizvoda. Nažalost, neće biti nešto verovatno velike količine meda da se ta fabrika pusti kako smo svi hteli u rad. Vidjet ćemo i njeno funkcionisanje, kako će to sve izgledati nadalje. Svi verujemo da će to biti kako valji, da će to biti stvarno na korist nas pčelara i pčela uopšte. Tu su Italija, Španija, Nemačka, tamo se izvozi naš med. Cene su takve kakve jesu, u principu bagrem ima najveću cenu, livatski znatno manju, trebalo bi to ovaj pogon naš med da malo popravi. Pčelarstvo kao granu stočarstva prepoznaje i lokalna samouprava koja svake godine izdvaja značajna sredstva za unapređenje proizvodnje.